Gospodine Toliću, sad ću kao Piroćanac da vam kažem, sve ste promenili, napravili ste novi park, ovaj trg potpuno izgleda drugačije, mnogo toga je promenjeno, nove su klupe, sklanjate ove stare korpe za smeće, doneli ste ove o čemu smo juče pričali, Boga mi, ne znam više šta da dodamo vam. Da, namera nam je da i ovaj i onaj crveni trg, tamo smo već postavili ove nove kante za smeće, radimo i izmenu ovih štafni, dakle i one klupe će sve biti nove. Namera nam je da ta dva trga eto malo osvežimo, ipak je prošlo od onog 7-8 godine ili možda i više, od ovog 4-5 godine. Tako da je namera da eto to još ulepšamo dok nam je to vreme dozvoljava, a ovde ćemo ispred pošte da imamo i žardinjere od ovog materijala, da, upravo takve, pa će tu biti jedan novi koncept, da kažemo, jer tu će biti nove žardinjere, evo ove smo danas uklonili, postavit ćemo i ispred okruga i ispred opštine. Eto, u toku ovih nekoliko dana, dok je lepo vreme, to sredimo i pripremimo za lepo proleće, koje će nas dočekati sa lalama, jel da, to smo rekli, ovako malo ovaj sređeniji prostor. Mislim da, da je to bilo potrebno, izdvojili smo nekde oko milion dinara samo za ove žardinjere i ove kante za smeće. Ovo je bilo još nekih milion dinara, ovo sređivanje klupa. Ne znam da li ljudi znaju da ovde na Belom trgu ima oko 80, nešto više od 80 klupa. Na Crvenom je negde oko 40. I sve su pa sad imamo, nove. Da, potom sve će to biti novo. Pa imamo onda nešto ovde oko Lilija i ovde ispred Doma vojske. Dakle, na ovom malom prostoru je negde oko 150 klupa. Ne znam, mislim da neki gradovi u celom gradu nemaju toliko klupa. Ove korpe kamene za smeće i ove žardinjere, koliko ih ima na oba trga? Da, pa mi smo vi ćete ih rasporediti svuda? Da, kupili smo 47 ovih kanti za smeće i 24 ovih žardinjera. Tamo je, ja mislim, 15-ak već postavljeno, ovde bi trebalo da bude nekih 20-ak i onaj ostatak ćemo, eto, kažem, ispred opštine, ispred okruga, ovde ispred pošte, malo napraviti jedan set, jel, jedna žardinjera, pa pored jedna kanta za smeće, tako da ćemo to rasporediti tu negde u centru. One stare koje su bile, koje su lepo izgledale dok ih nisu polomili, smo povukli, to ćemo reparisati, srediti i njih negde u gradu postaviti, možda naniže prema ulici Nikole Pašća, prema ovaj Tigru, ove žardinjere ćemo takođe negde po mesnim zajednicama, vidjet ćemo, javit će se već oni tražiće. Uzeli ste mi temu, ja sam želeo da se zajedno okrenemo i da ja zoomiram. Da, to su evo, ove kante koje... polomljene, yes, kante koje smo mi polomili, da, i vi ćete ih sada vratiti. Da, mi smo ih polomili, da, mi Piroćanci. Mi ćemo ih osvežiti i vratiti negde, neki prostor ćemo srediti, kaže, možda bude ulica Nikole Pašća, možda bude negde naviše, ali vidjet ćemo gde fali, a siguran sam da će se javiti mesne zajednice, pa ćemo dati negde i njima, zajedno sa žardinjerama. Dakle, iskoristit ćemo ovo što smo odavde sklonili, da oplemenimo još neki prostor malo onako unutar grada, negde na periferiji. Eto, 220, možda i nešto više klupa smo sredili i namestili novih potpuno ove godine, negde oko 200, možda 30-40 već kanti za smeće, 130 samo na Keju, pa onda ovih 47, pa tamo u parku na Kaleju nekih 30-ak. Eto, pokušaj da nam bude lepše, ugodnije, da, eto, svud imamo kantu za smeće, da što manje bacamo po ulicama, da naši radnici imaju što manje posla. Ja da ne lomimo. Da, i da ne lomimo, ovo će biti teško da se polomi, ipak je to beton. To sam želeo, koliko je teško, koliko je ovo teško, recimo? Pa sigurno je nekih 60 kg, možda i nešto više. Dakle, veliki trud će biti potreban, a ovo unutra, ovo je li može, da ih ne podsjećamo, je li to fiksirano? To će im biti lakše da lome, ali mi ćemo to menjati, pa sad... Oni neka lome, mi ćemo da menjamo. Tako je, koliko veli. Mislim da je već... Dobro, ja se šalim malo, ali nadam se da ćemo čuvati. Dobro, ima prostor i za šalu, ali je vrlo ozbiljno to što nam rade. Opet su noći osobili, obili ove tezge na zelenoj pijaci. Evo, u zadnjih desetak dana je to šesti ili sedmi put. Šta su uradili?
obijali su one boksove na pijacu, ljudi dole ostave robu, prijavljeno je MUP-u, eto, trude se ljudi, traži, verujem da će ih uskoro uhvatiti. Dakle, ima tog vandalizma, ali, kažem, sve, grad izgleda sve lepše i lepše, pa će valjda sve manje ljudi da to ruže, ipak kad vidite da je nešto lepo, valjda nemate srca da to imam polomite. Imam utisak da za sada pobeđujete, mi lomimo, ali vi ste bolji od nas. Pa eto, neka bude to za kraj. Stavit ćemo, ovih dana ćemo postaviti ovde prema robnoj kući i ovoj Prvomajskoj, pored ovih stubova ćemo postaviti klupe, po dve klupe, znači s jedne i s druge strane, da taj potez malo oživimo. I neka kanta za smeće, tako da će to za neki dan biti. Eto, koristimo to lepo vreme da uradimo. Pitaju me Piroćanci, možete li malo sarađivati sa hotelom? Pa će tu ovaj lepi hotel, onaj deo tamo je gradski, ili tako, ono zelenilo. Da, pa to je... Možete li tu malo uspostaviti neku saradnju? To je izgleda greškom gazdarica. Ogradila. Ana ogradila i tu će ogradu ukloniti, mislim da je već dobila nalog. Ta zelena površina bi trebala da ostane otvoreno. Da li ćemo raditi i sređivati mi ili ona, to ćemo uvek dogovoriti. Mi smo to radili od 97. godine, dakle 18 godine, ta površina pod komunalcem, dakle komunalac se sređuje. I verujem da će tako ostati. Na kraju ćemo se dogovoriti. Mi imamo tu puno znanja i iskustva, taman posla da tu površinu napustimo. Ali ono što je najvažnije, ta ograda treba da se ukloni, jer je, eto, da kažem, bezvezno da jedna zelena površina bude ali veća. Ako bude bilo potrebno, sarađivat ćete da se nešto uredi oko hotela. To svakako, taman posla, hotel je tu, lep je, prelep je, i on već ulepšava ovaj prostor. Kada do godine, ako sve bude u redu, sredimo i ove fasade, a trebalo bi, onda će ovaj prostor biti još lepši. Te fasade su posebna tebe, pa jeste, tema i posebna rana, ali da ne otvaramo tu ranu sad. Ja gledam stalno i stalno pričam da to uradimo i mislim da će se naredne godine... Evo, pogledajte, zamislite kad bi se sve ovo... Jer je pošta već prelep objekat, sad je ovo malo ružno, ali sredit će se.